Pre toga još jedna priča iz Beograda. Juče je počela isplata novčane pomoći u iznosu od 20.000 dinara svim penzionerima. Ko je do sada dobio pomoć, a ko je može očekivati danas, zna Jelena Baranin. Jelena, uključuješ se iz Beograda, ali priča se naravno tiče svih građana Srbije, pa da čujemo. Tako je, Olja, priča se tiče svih građana Srbije. Sa nama ovog jutra je direktor fonda PIO Relja Ognjenović, koji zna tačno koliko je do sada penzionera primilo novčanu pomoć. Dobro jutro. Sada već tradicionalno iz PIO fonda Dobre vesti 1.450.000 penzionera je primilo novčanu pomoć od 20.000 dinara, a za preostalih 200.000 penzionera je novac takođe isplaćen, samo što oni primaju putem pošte i njima će u narednih 2-3 dana biti isplaćeno na kućne adrese, odnosno poštari će im doneti i obradovati i njih. Ono što je važno, čini mi se napomenuti, odnosno da vas pitamo, jeste da li će platiti izlazak poštara koji inače se plaća kada im donose na kućnu adresu? Kao i uvek, fond PIO snosi apsolutno sve troškove, tako da svi penzioneri dobijaju 20.000 dinara, sve ostale troškove snosi fond PIO, tako da naši penzioneri ne treba da brinu, već samo da sačekaju poštara i da budu zadovoljni s onim što je njihova država i fond PIO uradio za njih. Koliko je sredstava fond izdvojio za ovu pomoć? Mi smo izdvojili 33,5 milijardi dinara, tako da je to jedna ozbiljna pomoć što pokazuje jednu stabilnost fonda, ali i države Srbije. Čini mi se da ovo nije prvi put da fond radi ovakvu akciju. Fond PIO od 2016. godine isplaćuje jednokratnu novčanu pomoć. Kada god oseti potrebu, a imamo sredstava, mi smo prošle godine u februaru mesecu isplatili takođe 20.000 dinara, a od 2016. do danas smo isplatili 72.900 dinara. Tako da ćemo gledati i u narednom periodu, koliko nam doprinosi dozvole, da ponovo isplatimo novčane pomoći i tako pomognemo našim penzionerima da žive bolje. I evo samo za kraj još jedan put da pojasnite. Svi koji su podneli zahtev do 23. dobit će, je li tako? Svi postojeći penzioneri, kao i penzioneri koji su podneli zahtev, a ostvarili svoje pravo zaključno sa 23. dobit će svoju novčanu pomoć kada dođe do prve sledeće isplate. Hvala vam puno na svim informacijama. Olja, čuli ste. Jedan deo građana je dobio juče, naredni će dobiti u nekoliko dana, tako da toliko od nas za ovo uključenje. Jelena, hvala ti. Čuli smo još jednu našu Jelenu Baranin.